Uzeo sam onaj najveći. Crne, ovo je brown, tako sam i mislila ćeš izabrati, ko što je imao. Pokaži tati koji. Ovo. Ajde no. No. Treba mu valjda dvije oči. Daj, ajde no. Samo da vidim kako ovo ide na zavrtanje. Dobiš da mu treba jedno oko. Lepo. Sa. Pazi ovo. Pazit ću, ništa ne brini. John. Ne još. Ima li vono unutra? To je to. Može da se dokači do očiju. Viš kako je bilo? Možda možeš na to da navrneš. Ne mogu, puklo je ovo. Poznate sa naočarima. Maro? Samo da vidim. Dakle, ovo je bilo zalepljeno. Čo? Sad ćemo da poskidamo ovo. Evo ga, staro oko. Jedan deo smo našli. Je. To je ne... Hoću da čuvam. Ma Pa da. čuvaj, niko ti ne brani. Ni čuvaš. A drugog nema. Ne znam gdje je drugo. Možda to isto pukne. Ne, sigurno ćeš čuti. Sad ću ko Mr. Bean. Tako on imate. Lola je izabrao. Zelenaka. Ne, nego brown oči. Meni su te najvažnije. Nije tvoja igračka. A Lola je izabrao i pusti njega. Da, ne volim meso. Ne. Ne. Ajde vidimo ovo kako ćemo Son? izvesti. Brambe. Ovo unutra, ovo s polja, ovo unutra. Tu mora imat neđe rupa. Hupha. Savješajde. Može se probuši bilo gdje jer ovo je... Pa jašte, navrni samo. Čekaj samo da ne... Šta znači nabrani? Je mu bilo nisko ili malo više? Stavi, pa proizvoljno stavi, gdje ti hoćeš. Čekaj malo. Gdje je tebi čejf? Samo molim te, nemoj da ispadne vrljav. To ne znam. Gledam ja. Da, gledaš. Ja. Dođi si kod tate sa statine strane. No hoću onda. Mama operiše medu. Gledam ja. Haži? Evo sad će još malo. Da, gledam ja. Onda. Jel vidiš? Ja. Kako da ga stavimo, ovako ili ovako? Mislim da nećeš pogriješiti kako god da ga staviš. Hedi tu. To, jer to će da ga drži. Da, naleglo je. Progledao na jedno oko, a on beja, kreni mi ga. Ja. Evo ima jedno oko. Jedno oko je gotovo. Ajmo sad još drugo. Hoćemo da mu stavimo istu boju. Na John. Ili drugu boju. Na Eins Šta, nećemo samo jedno oko po Bogu. Eins znači Da, eins John. boja. Pa mora još jedno oko. Je li ti imaš, koliko imaš ti očiju? Imam taj. Dobro. Ništa, onda ćemo ga tako i makazamo i gurati. Samo nek se zna da prvi put ovo radim. Ham ja. Gdje mi je sad rupa? Previše smo mu ovo dalje. Misliš da će biti razrok? Da. Stavit ćemo mu treće, što je Luka Ma rekao. da, kako da ne. Ne. Eins Čekaj. Prošla je.
Hej sad je? Kako sam stavila, ovako ili ovako? Loh. Sad ćemo vidjeti da li će imati... Donesi onaj traker da mu stavimo. Šta je traker? Tag. Jel može? Možemo. Može. Dobio jedan progled. Dobar je. Dobar je, bravo. Sad ide ušivanje. Tako ga i Lola po glavi. Kad je dobro. Šefe. Bravo, Maro, isprave, ladno. Ja. Loh ima. Sad će mama to da napravi. Sad ćemo, morali smo da napravimo loh. Smo ga iskasapili. Evo, brzo sam gotovala ovo, samo da ga ušim i gotovi. Šefe. Tam, Dobro, ne treba mi sad. na ovo. Isjetit ćemo višak, ništa ne brini. Na ja. Umem. Evo, sine, još 3 šava i gotovi. To. Čekaj ovo da mu skinem pantiku. Šta ćemo ovo? Ovo ne treba. Ne treba mi. A šta će ti ovo? Možda mu drži glavu. To je bila mašta nekad. A daj, skinut ću. Eto ga. Gotov brown berić. Evo ga. Ćao. Jel valja? Ja. Valja? Ja. Okej. Izvolite. Ja. Ajde. Super. Jel ti dobar, bravo? Ja. No, šta bi babu?